Ljudi moji, lik je napravio kuću moju u Minecraftu. I mi moramo da reagujemo na ovo. Chat. Pa mi mikrofon. Osklonit ću ga svakog da ne koristim. Chat. Kuća moja u Minecraftu. Ajmo da vidimo kako to izgleda. Da vidimo kako je on to odradio. Jesmo spremni? Reactions in the house. Napravili smo muđinu kuću u Minecraftu, ovo je jedan od najjačih projekata na kanalu, ostanite do kraja i uživajte. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedan novi video, danas igramo Minecraften, a sa nama je Kume, štima? Ništa. Evo Kum, mi. Ovako, to je bila moja ideja, prvo smo mislili da će biti jako lako, htjeli smo da napravimo muđinu kuću u Minecraftu. Prvo je bilo ono kao ok, nije toliko teško, a onda smo shvatili ko je to zapravo pain in the ass. Bilo je mnogo teško jer smo morali da prođemo kroz 20 klipa sigurno da vidimo svaki sitan detalj kuće. Čak je bio i Google Maps i još neke stvari. Realno, ja mislim da su mogli komotno da vide kuću, brate, samo u house touru, zar ne? Mislim, dosta se promenilo od house toura, ali realno house tour je ono 70% kuće, brate, ti house tour. Ali dobro, da odrade svaki detalj baš onako kako je stvarno. Treba. Drone view neki smo našli u nekom random klipu i konačno je kuća završena. Ovako, to je kuća, evo smo ispred kapije tu, ulazimo unutra, čekaj, jebem ti mikrofon. Sad, ovo je prvi deo kuće, znači sve što sam... Ali uglavnom se tvoja soba menjala, da, ali bukvalno moja soba se uvijek menjala tebe. Pričam, idite na Muđin house tour i pogledajte da li nije tako. Sekunda. Više neke delove smo upgradeovali kao što je u sadašnjem vremenu, tipa ova ograda, pločice i ona garaža tamo. Krećemo, mešano je, znači mešano, ono i malo i staro i novo. Neke stvari smo mogli da uhvatimo, neke ne. Što se tiče spoljašnjeg izgleda, to je to, samo nije sa ciglama jer nismo mogli to da izvedemo. Kuća je bela, znači mi smo ti Muđo ukrećili kuću, zahvali se kasnije. Hvala, legende moje. Ovdje desno imamo letnjikovac, kao što i on ima. Znači tu postoji letnjikovac, mi smo ovdje naravno napravili u nekom našem stilu, jer ne može baš sve jeste ovako, samo što to više nemamo tu. Tu je sada samo cveće, znači nije tu više taj letnjikovac, sada je tu samo cveće. Ali bilo je jednom tu. Kopira, this is Minecraft, mate. Dobro. Zajebano je iz real life u Minecraft prebaciti. Baš je zajebano. Ali su ga odradili dobro. Ok, evo smo ispred kuće i idemo polako u Njujzi. Lead. Ovo je onaj prvi deo, stakleni deo, gdje mu stoje cipelke ili šta već, ne znamo, ali znamo da je stakleno i stakleno je napravljeno. Svaka čast. Sad, će nas provedeš ili? Wow, ovo bolje nego kod mene, već. Ok, ja sam. Ovaj deo, znači, uđete kuću, smo iskopirali na maks. Ako nije tako, pišite, ali what the fuck? Jedino što fali ovdje su gelenderi, bet. Fale gelenderi, jebi ga to baš. Nema veze, da. Minecraftu, ali mi smo uradili onako kako je najpribližnije, znači nešto što je moguće. Imamo stepenice, veš mašine, sobe desno i kuhinja. Tebra, čak je i kuhinja otvorena, ima aspirator. What the fuck? Kako dobro, evo te. Hidrolikom, a mi ćemo da krenemo od kuhinje, pošto je ona tu, pa idemo skroz na desno. Ulazimo u kuhinju, kaže, jel nismo iskopirali, jel nismo uradili kuhinju? Gledaj, čak si ovo otvara, koji kurac? Znači, sve odrađeno perfektno. Kuhinja mi se mnogo sviđa, prelepo odrađen posao. Čak su i ubruse ovdje stavili. Da me neko zajebava? A mi idemo dalje. Koji kraljevi, brate? To ćemo posle. Idemo u, kako se to zove, dining area. Znači ovdje oni večeraju, jedu, sede kao porodica. Znači tu su stolice, evo i Kum prilego i ja ću, to jest nije prilego, već je seo. Imaju televizor i televizor je odrađen, ovo su radijatori, ne znam zašto ovaj radijator nije... Koga jebe? Imaju radijator. Malo je defective edition. Imaju radijator, imaju sto gde sede i ovdje smo odradili također espresso mašinu, znamo da ima. Ovdje je frižideri i neke ugradne skalamerije koje mi možemo da sanjamo. Idemo dalje.
Dolazimo u, Wow, brate. Living room, ne? znači to je dnevna soba, ovdje možda se izađe. E sad, jedan dobar detalj na koji sam obratio pažnju je ovo za mačku i za njegovog Prejako. psa. Ovo zaslužuje jedan like, 100% zaslužuje. Da, definitivno. Idemo dalje. Definitivno. Tu je onaj veliki kauč u ovoj boji, uradili smo dole mermer, znači sve 3D, tako da nosi kriki, znači sve sređeno. Imali smo malo veći problem sa osvetljenjem prostorija, ali smo napravili ipak ovako, nije baš kao kod njega, ali to je što je. Tu imamo ovu fotelju za masiranje, to znamo da ima. Imamo televizor, stočić, drvo, to jest ovo drvo je trebalo da bude jelka, ali mi smo napravili drvo. Pa mislim, Do, nema veze to mu je šta to. da jaje. I ovdje imaju pića. Mi smo inspektovali muđo svaki deo tvoje kuće. Jebali Sad ste ćeš mu da vidiš kevu. tek, ovo je samo početak. Idemo dalje. Jebali ste mu kevu, what the fuck. Ok, ovdje imamo stepenice, ali pre njih idemo kao, znači idemo koracima kao što je muđe išao. Idemo u toilet. Ovako, pre toileta ovdje imamo veš mašinen. Odrađeno perfektno, sviđa mi se cijela arhitektura muđine kuće. Perfect. Wow. What the hell? Ok. Čale je zaslužen za tu Evo nas u WC. arhitekturu. E sad kaži, dobro, WC je bio malo problem, jer Jeste, imao je neke vidim. delove. Ovako, tu imamo WC šolju, ovdje imamo tuš kabinu i ovdje Debra. imamo ogledalo i one stvari i peškiri. E sad, nismo ovo baš mogli da iskopiramo kao što je kod njega i njemu je manje WC, Da. tako da zahvali nam se Ovo- na ovom proširenju WC. Da, ovo izgleda Dobri, prejako, znači, mnogo je manji WC nego ovde. Ekspansija. Nemaš fazon Ima i prostora uopšte do prozor. prozora da prođeš. Prozor. Kod mene. Pogledajte tamo klip. Kako su Ima dobro prozor. odradili. I know. Ima prozor. Ima dalje. Kakav Ima jebeni prozor. content, brate, Idemo na svaka čast. stepenice i kreće haos. Penjemo se, prvo što vidimo je radijator, prozor Da, i klima uređaj. klima, da. Kažite, jel nije tako? Jel ima klimu ovdje? Ja, Imam bre, daj nemoj me Ima jebete. klimu. Snajpo sam je u neku klipu. Eto, ali vidite, znači, svaki detalj. Idemo dalje, ovo je početak. Stvarno su se This is potrudili. interesting. Ovdje dolazimo u deo gde ulazimo u Plakar. garderober. Wow. Jer pošto muđe je flex, ima love i može da ima garderober. Znači, evo, tu ima odelo za venčanje, ovdje Wow. odelo za snimanje, odelo za kupanje, odelo... Tako da, to je to. Ako nije tako, ubme odmah. Idemo dalje. Sljedeći step je Čale to sam. Ćaletova soba. Wow. Tu smo ga iskopirali isto. Prati ovo. Ulazimo tu. Šta vidimo? Ceo setup što ima njegov Ćale. Dva ekrana. Ekrani No. za security, kompjuter, zvučnici. Ola. Levo ima za sedenje. To već ne znam da li ima. Nema Ja veze. mislim da mu tu stoje kutije ili tako nešto, nisi siguran. Eto, Da, mi smo ti polica je sklonili tu, kutije ali i GG. ubacili smo ti krevet. Laganini. Kaučić neki mali. E sad, Da. spušten plafon, s krevet i radijator. Da, kako su To gledali nismo to. zaboravili. Krevet, radijator, knjige. Tevera, Pušten krov. E sad taj koliko su televizor je išli tu, tu je, detalje. tu isto. Koji? Ovaj deo je radio Koji kraljevi, jebote, koliko su oni išli u detalje, oni su gledali svaki jebeni video i napravili ovo. Ovo je prejako. kum, ja ne znam stvarno. Jeste, tu je televizor. Znači, mi Čak su živimo i ova staklo, evo, u kući, wow. samo na virtualnoj mašini. Idemo dalje. Čekaj ovdje dobro. Ok, ova staklena soba više ne izgleda ovako kako sad izgleda, ali odradili su je iz videa kako izgleda, tako da, pazi, dosta stvari ovdje nije kako trenutno izgleda, ali ja vas nisam updateovao kako trenutno kuća izgleda, tako da ne možete ni da znate. Oni su napravili po ovome što su oni vidjeli u videima. Realno, ovo sad što sam sredio nisu toliko vidjeli, pogotovo dole i sve, ali očekujem update, brate, ovoga kad budem snimio ponovo kuću, ali stvarno, brate, odradili ste ga mnogo dobro. Stvarno. Dolazimo do dela gde je Muđa stvorio sve. To jest nije, Muđa je stvorio ovdje da je fitness, ali ovo novo Ne, nije ovdje je stvorio. nije. Pa Jeste. On je pričao ovo, samo ova area ovdje mu je bila stara soba. Je, Da. Upravo je. Sad, došli smo do Yep. terije, kažite, ali ovo nije isto kao kod njega. isto. Znači brate. ima krevet, ima Držač televizor za monet, koji da, je za spušten televizor, sa da. plafona. Molim vas. Odradili smo posao, legendarno. Najjači posao. Slike, Najveći posao da. familiju. Ima ovdje Da. ove zebancije Ulici.
police, tako da i to je sve iskopirano. Idemo dalje, ulazimo u gaming room, tamo gde pršti, gde puca. Nije baš nešto, ovo sam ja pravio. Ovako, imamo prvo biljar, ovdje imamo police koje imamo ovdje štapovi za pecanje. Da. Sad levo, imamo sliku, on ima sliku. Imamo dugme za svetla, on ima dugme za svetla. Dobro, ovdje je ovaj podcast deo, ovo je novo. Znači nije iz starog klipa, ovo je novo i ceo ovaj setup ovdje je nov. Imamo stolice, 2 kompjutera, to je sad verovatno i upgrade-ovo. Ovo ovdje je trebao da bude stalak za nešto, ali je ostalo tako. Ne mogu da se setim šta sam radio, života mi. Ovdje ima da otvori kabinet i ovdje. Zar nije? Pogledajte, uverite se sami. I to je to. Mislim, nije to, ali to je to tog dela. Ovako, ovdje ima prozore. Jel ima? Ima. Jel ima zavese? Ima. Da, imam i zavese, what the fuck? Prosto neverovatno. Iskopirali smo svaki... Ja ako ikad da se izgubim u kući, ovaj video ću da pustim da vidim šta se dešava. Kući deo. Idemo dalje. Ovdje kod podcasta... do duše. Da, naravno. Sad, dolazimo do police gdje drži delove svoje tipa Silver play button, Golden play button i šta vidi ga što napravio sebi nagrade. Delgado, 100.000 subscribera. Znam, hvala puno. Delgado, nagrada za najjači content ikada. Napišite dole, zar ovo nije... Slušaj, znači, Delgado, stvarno si mi oduševio oko ovoga. Ne znam da li si negdje video ovo, ali realno, brate, do sad nisam vidio da neko pravi ovakav content. U smislu, ovo ti je jako dobro. Kako možeš da privučeš nekog, ne kažeš poznatijeg youtubera ili streamera, a u isto vrijeme da to bude in a respectful way, znaš, da bude lepo za vidjeti, brate. Stvarno si smislio dobar video. Znači ovo jednom, ne zato što se radi o meni, ali generalno, bilo kome da napraviš ovo, jako je dobro za vidjeti. Tako da, brate, props, svaka čast. Nije najjači content, realno. Mi smo potrošili ovdje nedelje, a vi ste dobili 15 minuta klipa. Damon. Lik je pogodio, dobili su tačno 15 minuta i 12 sekundi video. Jedan like i sub, don't be a pussy. Idemo dalje. Ovdje ima vrata, ali mi nećemo kroz ta vrata da uđemo, ali ima. Znači evo, funkcionišu i ulaziš u prostoriju. Nego mi idemo s druge strane, to je fitness centario. Nije više fitness centario, nije ni blizu, pogledajte me samo ljudi. I evo ga, vidi ga. Ola, trči. Muđo, pa ti treniraš jebote. Da ja treniram, pusto sam noćas. Evo nas u fitness delu. I sad ćemo mi tu da radimo kao pijun, piju. Dve trake za trčanje sa ovim staklima koje također ima isto sve odrađeno. Da imamo ovakav pogled. Smo malo isfleksali i zahvali nam se kasnije. Hvala vam. Dve trake za trčanje, bench press klupa, ne znam da li ima, ali mi smo eto kao ubacili, jebi ga, trenirao se tu. Znam da je ovdje neki haos bio tada, ali mi smo tu napravili da možda uživaš. I ima ove roletne. Pogledajte klip, ako nije tako, ubite me. Sad više nemam. Sad je zid. Zatvorili smo, ali dobro je. Bilo je tad tako, da. Što se tiče toga, taj deo je završen. Ako mislite da je ovo kraj, ne, nije. Idemo u garažu njegovog ćaleta. Zoom. Idemo polako vani. Dobro. Koliko dvorište, bog te, možda trču deca. Ali čekaj, pre garaže. Stop. Ne, seri, ta vrata stavi. Mystery room. Nikom nije jasno. Znamo da tu postoji nešto. Ali ne znamo šta je. Da li krije tu nekog baku praseta, nekog nešto, ja ne znam. Šta radi kraljevski, tu, šta smera. Vrate, kraljevski. Ali ako vidi ovaj klip ikada želim odgovor. Šta je ovo? Please. A možda ima na nekom klipu, ali možda smo mi propustili. Možda smo mi propustili, ali mislim da ne. Napiši, javi, zove me na mobilan. Šalim se, deće zove mene nesrećnika. Ok, stižemo do garaže. Nego smo stigli. Evo je garaža, kum je radi ovu garažu. To je Ćaletova garaža. Bićete oduševljeni. Verujte mi, ovo niste vidjeli nikad do sad. Ulazimo polako, laganim korakima. Wow, brate, da me jebeš. Najrealnije, vidite osvjetljenje. Gledajte ove alate, to jest police, pa alate, pa mašina za espresso, ne znam zašto.
ne znam, stoji mu neka druga mašina, liči na ovo, ali Aha, nije. neka mašina, ali izgleda. Stvarno bušilica. Kompjuter, ovde sad ne znam šta je ovaj da... Ajde, uputi nas malo. Brate, bukvalno tako izgleda, znači veliki radni sto, brate, i tu ima police male, brate, kao extension, brate. Sve isto, sve iskopirano, dolazimo do dela ovde. Ladno, seče idi drvo. u kurac! Tu seče drva, 3D printer mašine. Bolesno, bolesno je što je napravio Kum je doktor i to svi znamo. Ovde su isto police i najjači deo u celoj garaži. Krećemo. A, polica. Alati sa žutim policama. Da, baš tako je i Braćo, sada. i to smo iskopirali. Svaka čast. Pogledajte vi ovu garažu i pogledajte na Ćaletovom kanalu garažu, Ćaletova radionica. Ako nije tako, više Isto. ne želim da se bavim ovim. Evo, dižem ruke. Isto. Šalim se, imaju se bavim mrš. Da, i ovo nije... Isto, vrate. Picado, ovo je... I To- bukvalno izgleda isto ovako, samo se kača latke, brate. Samo se kača latke, znači to su latke, nije pikado, zamislite to onako malo u glavi. I to je generalno to. Prošli smo mnogo brže ovu kuću nego što sam ja očekivao. I nema ovde BMW-a, inače šta znamo još, a to ćemo evo sad da uradim, to jest neću da uradim jer nema to ovde. Tu imaš neku biciklu i ja mislim da imaš da sedneš tu negde, ili neki chest, ili nešto, I don't know, Čest. ali eto i to znamo. Chest. Ja za ovu prostoriju životati, da možda napravimo. Ali šta je isto dobra fora, što je ova kuća locirana na mestu gde je naš grad. Tu je naš grad koji je još u doradi, Wow. koji sam obećao da ću da snimim. Debra su je I odradili snimio, odlično, nije majke mi. gotov, ali bit će nekada u nekoj budućnosti, bože moj. Daj sneak peek na novi apartmani, brate. Sa nama za nedelju dana gotovo. Delgado, brate, jebo si mu kevu, majke mi. Kida, brate.